Tá nem acabando o filme. Cara. Ma da, on nije ništa radio ga snimi, nema vezi, plaća. Kako se našla dijete u Istanbul, doće za 7 dana, tako reče, preče došlo. Za 7 dana će doći. Ostavi to, ne vidim. Dragi moj, hvala da to je tako. Ono lijepo se čuje, ovako gori. Potrebno navesti. Ja. Učinio sam bio dobar, razdahnim se nešto i budalašno se bio, ali kaj. Imao sve to u vrante, dolazim tu.